Evo ga. Ovo je de Monterey, Kuba. Petit Robusto, Petit Robusto, ne znam nija kako se ovo izgovara. Ja sad neću se foliram. Evo, ne znam ni gde mi je Brenner. Će ovako da napalim ovu cigaru, ima da palim 5 minuta. U principu, ima dosta ljudi u Beogradu, ima dosta ljudi u Srbiji koji se fantastično razumeju u cigare. I svi to znamo. Sad ja tu da pričam šta sam pročitao na internetu ili iz par razgovora koji se vodi s ljudima koji se mnogo bolje razumeju kubanske cigare nego ja. Ili da vam listam Wikipediju ili neke sajtove pa da vam to čitam ili prepisujem. Nije baš fora. Rado ću čitati one komentare, nisi ovo dobro zapalio, nisi tostirao cigaru, nije dobar žar, ovo ti se izlistalo. Kako god bilo, ja danas nameravam da uživam u ovoj cigari i da vam opišem kako to izgleda, kako se to meni dopalo, šta mi se nije dopalo, šta jeste, a pošto ste na kanalu Rakija uglavnom, red bi bio da ovu cigaru uparimo s jednim pićem ili obrnuto, da jednu lepu rakiju uparimo sa jednom ovakvom, rekao bih na prvi ukus dobrom cigaru. Za danas sam spremio jednu rakiju i 2 čaše. Mislim da se ovdje vide čaše. Klasična čaša koju koristimo, jedna malo veća čaša. Pogledajte, kao majka i ćerka. Tu su negdje slične. Mislim da stara pesma, 12 godina stara iz Bajine Bašte, zaslužuje da se adekvatno proba i upari sa jednom ovakvom kubanskom cigarom. Ovdje mi je boca, svi dobro znate za porodicu Ilić i njihovu distileriju koja je već onako dobrih 20 godina proizvodi odlične voćne rakije, a mi ćemo danas u ovoj šljivi da uživamo. Tek sam je sipao, ovdje ima i požegači. 40% da, 12 godina stara, pogledajte ovu bocu, zapadna Srbija, Hrastova, Burat. Bili smo tamo, Ilija i ja, nekoliko puta, budete slobodni da pogledate i pročitate naše izveštaje, naše putopise i neke druge recenzije ovih rakija. I za mene su cigare onog tamo drugog, trećeg sveta, odnosno ne kubanske cigare, jako dobre. Ali kad god imam prilike da probam neku kubansku cigaru, ono što prvo čini razliku je da su one nekako, kao što su pića dobra pitkija, ali harmoničnija, često i kompleksnija, tako su i kubanske cigare pitke, mekše, uglavnom. Kremaste. Malo onako podsjeća na kakao. Ne volim čak i ovaj miris. Ne znam da li to neko radi ako blago. Prinesem nos u paljenoj cigari. Volim da osjetim, znači to je miris duvana koji niko još nije udahnuo pa izdahnuo. Sve što želite da znate o ovoj cigari naći ćete na internetu, a ima ljudi koji na našem jeziku to mnogo bolje rade. Ali ono što sam siguran, barem ja nisam vidio i pročito da neko baš pripalio ovu cigaru, da uživa u njoj i da je složi uz ovakvu jednu rakijicu. Ima nešto malo kafe. Ova cigara, za koju kažu onako u literaturi, za ove de Monterey da može da se
uživa relativno mlada, bez onog starenja. Jel, ova cigara kod mene u Humidoru sigurno 2 godine. Stara, dobra stara pesma, kako ja volim da kažem. Dok uživate u zvuku ptica, da vam kažem prve impresije. Ovoj ne znam da li sam pogodio note i da li se one uklapaju sa cigarama, ali meni se ovo sviđa. Ovde mi sad po prvi put mi ovde sad dolazi do izražaja neko južno voće. Možda baš zbog ove cigare. Ja volim kad se dim malo ohladi, u principu da povučem na svaki možda minut i po 2, da ovaj žari dalje stoji tako, a da cigara se ne ugasi. Kakao, biskvit, kapućino, duvan, blago zemljeni tonovi. Vidimo se na drugoj trećini. I rakija se polako otvara. Hrast čak i nije prenaglašen. Ima tu nekih mandarina, suve šljive. Prijatne gorčine. Onih nezaobilaznih četinarskih tonova koji se prepliću sa nečim što se zovu, možda nazvati balzamski tonovi. Neka kožna torba, kao neka smola. Ovo je tako lepo urađena cigara. Konstruisana lepo. Inače, evo možda čujete zvuk. Ja sam sad u bašti rakije, uglavnom majstori rade 6:30 popodne, predveče, kućni red se poštuje. Sve više verujem da je kvalitet u svakom proizvodu, hrani, piću, kafi, cigarama, jakim alkoholnim pićima. Sve to treba da uživate, konzumirate umereno, pazite i hranu, ničega previše. A to je teško naći tu meru, možda najteže. A ovo je stara pesma u kojoj možda od svih izdanja, pogotovo mlađih, najviše osjećam požegaču ili mađarsku. Probajte rakiju da pijete i ostala pića da gustirate ako možete napad.